Normalno je da kada je jubilej da bude premijera, to je sasvim normalno i u redu i eto, mi smo se potrudili da tako i uradimo, da premijerom obeležimo dva jubileja, u stvari, to je 130 godina od početka pozorišnog života u Pirotu i 75 godina od osnivanja profesionalnog pozorišta u Pirotu i ponosni smo na sve to i veoma smo srećni i zadovoljni i nadamo se da ćemo još dugo, dugo da uveseljavamo pirotsku publiku na njihovo zadovoljstvo. Piroćanci vole svoj jezik i to je lepo i mi se trudimo da ga negujemo i da ga svuda po Srbiji kada igramo predstave na pirotskom da se lepo predstavimo onoliko koliko znamo i umemo. Možda mi koji nismo rođeni Piroćanci možda nekad i ne kažemo neku reč onako kako treba, ali trudimo se svojski da to bude na visokom nivou i nadam se da uspevamo u tome. I značajno je da se čuva dijalekt, ne samo pirotski, nego svi dijalekti u Srbiji. Zemlja je bogata jezički onoliko koliko dijalekata ima, a u Srbiji, Boga mi, ima puno dijalekata i treba negovati naravno i književni jezik, ali i sve dijalekte.